Ja sam Maja Vučković. Moja iskustva iz Makedonije su predivna. Bili smo od jutra do mraka sa njima, družili smo se, ujutru smo bili u školi na radionicama, kao što su rekli profesorki i Aleksa. Posle toga smo imali aktivnosti, družili smo se. Koje radionice su i šta je ono što je na tebe ostavilo najjači utisak? Pa upravo to što je rekao Aleksa, za nedelju dana smo se baš dobro združili i našli smo zajednički jezik. Imamo iste interesovanja, iste misli. I jedva čekate da ih vidite ovde kod nas u Pirotu, je li tako? Bilo nam je baš teško da se odvojimo od njih.